Vedo morito il Marco. Vjerovatno. Ako se Kažu, idu, Japanci od... kažu, Ako oni se idu, Japan... oni ti idu u Tilted, kažu, hoćemo malo sutra, nismo ludi. Ako se Japanci onda... Ej, insane, neko je napi... neko tu gleda insane-a. Kako? Napišu je in z sane. Moje bilo ime. Insane. Ja sam vidio nekog Balkanca, a zove se Zlivu. Kako? Zlivuk. Majko mila, kreativnog imena. A vidio sam što je neko tako retardiran, ali nema tu se sjeti. Zašto? Ja sam skontao, ali to bio u igrici na početku. Meni nije radio, doslovno mi nije želio upaliti ovaj pickaxe. Ajme, ova budala je glupa. Prošao je mini, je otvorio mi je chest, ali mini je fullo. Aja, mene baš briga, ja imam RPG. Pičko, gledaj moj floss. Hrajem se default skin. Drenetal za mislim dva biga da ti dam mini popio nema popiti popiti ova dva biga koji su spinovi vukodlak i vukodlak. Likovi. Ja nokan. Strike to seed. Ujebote. Ovo moj ultimate je, ja sam mislio da je ovo neki drugi lik jebote. Ovo leti balonima u zrak. Nećeš da si pametan buras, ja ću se shieldati, naš. I healati, dok ti nećeš. Ono ga, tamo je još jedan lik, vidim ga. Pobjegli obojica. Možda vam budala gledam neki ku... Ma da, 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 sada glumiš tu James Bonda, prijatelju. Znam da je jedan lik tu bio tamo pobjegao ispred. Tvoj je bio pobjegao. Ko? Ja ću baći porta, porta. Jer nemam igre, ovaj, RTP. Bač. Evo ti ga tu, od vama. To imaš, a, epic RPG. I plunger, ako hoćeš. Ja sam uzeo balone. Ovo igra nema. Ko je umro? Ko je umro? Ne! Drži Marko, drži, idi, idi, idi. Tu ti je gore RPG, uzmi ga, ja idem za ovim našima. Probaj spasiti budale. Ubio ih onaj lik kojeg sam ja gađao. Ne, trojica su.
Jesi da. Hitan još jedan. Nokam jedan. Nokam još drugi. I još jedan je tu negdje. Evo ga, čujem ga. Ispod mene. Vidim ga, čujem ga. Hitan. Brat. To je ta igra. Ne bih preporučao ovim likovima da se sad diskonektaju jer neće biti dobro ako to urade. A jedan već je. Jedan je, ali ovom drugom ne preporučam. Marko, imaš tu metke tako možeš nositi. Da, odem ovim bez veze. Da, dobro kažeš Marko, imam 6 balona. Ja imam smokove. Dobro je to. Dvije metke. Grappler, 4 grapplera. Metke, pa pokupio se ga, tu je bio. Konji. To je taj. Ima krivića. Ti treba raketa, imam 50. Možda imam 5. O majko mila. A, me sad ping jebe. Što ne jebe me ping? A, jebe me ping, dobro sam ja rekao. Jo, si se da bez veze tu imaš ove vragove. Tri lika me spektaju, čakaj samo malo. Tu si imao jabuke. Ja ne znam, moj mod osobno je previše lagani za igrati. Bar meni. Baš je lagano, ono. 8 na spectator, samo ovaj moj lik. Ova dvojica su vojbala. Evo ti big shield ovdje ako možeš ponesti. Metki. Aha, uzmi. Ti traje još raketa. Koliko imaš? 30, ja 50, evo ti još malo. Još 13. Evo sad kad nam dođe full squad, a ja double grenade. Pa udari po budali. Ajmo kruh. Ovaj lik na spekta jebote, k'o da baš lik ima nade da ćemo pobijediti. Ne, Livo je. Samo što sam rekao. Ja, ne, ja ću mu poslati, ako budemo pobijedili slikat ću mu i poslat ću mu. Poslat ću mu screenshot. Našeg vina. A? Ajmo se kampati na profi kampersko mjesto. Izvan mape. Ovo je. Još da, još da imam onaj buši smidi. Tu nešto leđi, quad launcher. Daj, pušite mi kurac, sad će veliko je na nas doći 100%. Vidjet ćeš, sad će stvarno doći, evo. Evo Marko, u ovom modu se učiš kako igrat RPG-o ima. Čujem ja slabo glider isto, a ga čujem. Da,
Nije nama. Da, nije bilo nama. Oni se biju. Imamo tu kvad. Dolazim. Još jedan bilo. Ima tebi. Gdje su mini? A vamo. Hoćemo na kvad. Wow, kakva rokačina, daj Marko. A, ubili su ih. Ajmo, bok te. Double grenade. Nokan jedan, nokan drugi, nokan treći, nokan četvrti! Zar je ovog sam hit ovog nisam bio noko? Marko, pa smo mi ludi, šta je ovo? Pa smo ludi, šta je ovo, Marko? Ovo je granete način. Znaš koliko je bilo ovo lijepo za oči vidjeti? Pa granete način. Možeš nositi sur, bok te. Ovi se još tamo biju, sajmo još na jedan clean up. Ja imam full max rakete. Kako me hitao mamom u njegovu. Udri Marko po pički, Marko udri po njemu. Ajmo, ajmo Marko. Gdje su ovaj igrač? Popiću dva minija i ovaj sup dole šta je. Marko, pa jel ova rokačina ti meni kaže? Šta smo mi njima ovdje napravili? Pa vidi Marko. Imam 17 repova, ti treba malo možda. Imam 5 i 2 lanca. Jao majko, daj mi double granate, bok te. Daj mi double RPG ću uzeti, ne treba mi ovaj. A miskić mi kaže granate u ovom modu niče. Da, brate, to sam ja mislio. Ne, double grenade je nešto najjače stvar ikad. Šio samo dole killove, 4 lika ono. Ajmo high ground. 3 lika pa nokao sve pa ajde. Ja imam, ja... Ti trebaju trepovi, ja imam 70 trepova. Ma ja imam 5, a u modu ti razbe... U modu se svi ko kike, ako ga te... Likovi. Ako te boksaju, rock. Spamaj Marko. Hitan jednom. Jebe ga storm. Udnokao me. Ma jebeš gradnju Marko, RPG će me dovršiti. Imam 8 killova, ti imaš 2, 11, to je lik 1. Daj mi medkit. Ajmo je ova lik u stormu. Idem ja po taj medkit, ne uzim ti taj, idem ja po ovaj. U stormu medkit, sam malo. Uzim RPG golden. Ja sam mislio da će se nokat od storma. Majke me, evo ti još jedan medkit imaš tu od ovog lika. Imam 5 health-a. Imaš big možda. Eto, sad sam opet full full. Hoćemo lunch pack staviti. Mogli bi. Daj, brate, ovaj pravi bazu ko zadnje pičke jebote u sredini kruga. Au, a se jebu, ej, al smo u sandwich. Marko, odi tu na desno brdo još. Ono skroz, ja iz, odi tu. Ja sam skroz. E, ja ću iza ovih likova, ej, sad smo se razdvojili. Mislim, nismo mene ono. Mene spremaju, znao sam. Mislio sam ići na to brdo i mislio sam ići, ne, evo ih opet. Spremaju te s te strane, gradi Marko. Imam nekog lika tu kraj sebe, hito sam ga, noko sam ga! Dovršio. Nokan još jedan. Dovršen. Marko, grenade launcheri su nešto najljepše u ovoj igri sa svega mi. Ne možeš protiv njih, znači ne možeš. Kada vam jebem mater, hoćete stati više. Idete mi na živce.
Hitan 102. Lodati. Ovdje se dole bio. Marko, lik na meni. Mrtav. Marko, 2 na 1. Imaš tu, imaš tu big shield. Imaš tu big shield. Ja mislim da je liko veliko. Marko, ovi liko je sada ko vinama, vjerojatno hoćemo. Nisu dobili win, a leptali su. Baš su glupi. Evo ga lik. Udri Marko po spamu. Eto, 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 vidio, pogledaj ti ovo, pa šta je ovo Marko? Aj vam, aj vam, ma kurat gotovo. A neće mi plesat jebote. Koliko kila Marko? 2, 14, plus ona 1, 15.